Nije mala stvar kada jedno privatno preduzeće obeleži 20 godina rada. Još je veći podvig ako se zna da je reč o sportskom klubu i to u ritmičkoj gimnastici, jednom od takozvanih malih sportova o kojima se mnogo ne govori. Zato je sa nama ovoga jutra Milena Reljin-Tatić, nekadašnja šampionka u ritmičkoj gimnastici, osnivač i glavni trener kluba Ritam. Milena, dobro jutro i čestitke. Dobro jutro. Pa hvala. I na novoj godini, na 20 godina kluba. Srećna nova godina svima. Da, 20 godina kluba brzo je proletelo, zaista. Sad kad smo evocirali uspomene, stvarno je bilo vrlo emotivno, zato što nekako kad pogledate unazad, pa vidite sve te divne devojke koje su danas i mame i odrasli, vrlo uspešne žene i u srećnim brakovima sa svojom decom, to je stvarno ovako velika stvar. Da li dolaze njihova deca sad u Ritam? Da, naravno. Da, to se sad prenosi, jel da, sa generacije na generaciju, to je... Najlepše. Kada ste se te 2002. godine odlučili da osnovete klub Ritam, o čemu ste razmišljali? Sa kakvim ambicijama ste ušli u celu priču? Jeste li bar deo ostvarili? Deo možda da, ali ne još sve, naravno. Pa iskreno, nije bilo lako. Pre toga su bile one teške 90. kada je naravno se osuo veliki broj devojčica koje se bavio ritmičkom gimnastikom u tom periodu. Teško je bilo roditeljima da vode decu na bilo kakav sport, a naš sport, pogotovo kada počinju tako male i mlade, je neizostavno vezan za dovođenje i odvođenje sa roditeljima. I nekako mi je bila želja prvo da se proširi ritmika, jer u tom trenutku negde dva ili tri kluba su samo funkcionisala i da se približimo roditeljima. Pa smo počeli da, u stvari, prve tri punkta naša smo otvorili na nekoliko lokacija u gradu, odnosno na sportskom centru Pinki, gde nam je i dan danas glavna, da kažem, lokacija. To je bila škola Svetozar Marković i škola Jelena Ćetković. Prosto smo krenuli da se približavamo roditeljima, upravo znajući koliko je teško da negde vode svoju decu ako stanuju negde blizu. I danas je to stvarno potpuno druga priča. Ja uvek sa ponosom kažem, 35 klubova sada funkcioniše u Gimnaškom savezu Srbije. Mi smo se trudili, trudimo se i dalje i uvek ću se truditi da podržavam bilo koga ko želi i hoće da se uključi u ovaj naš lepi sport. Divno je što imamo puno devojčica na tom nekom prvom osnovnom programu, takmičarskom C programu. Oko 800 devojčica imamo na takmičenjima. Tako da je to stvarno divno. Kada kažemo o klubu, onda kad se vratim pa za ovih 20 godina, 15.000 devojčica otprilike koji su prošli kroz ovaj naš sport. Neke, naravno, više uspešne, neke manje, ali mislim da je svima ritmika dala mnogo toga. I šta kažu devojčice, a šta njihovi roditelji, zašto se trenira i voli ritmička gimnastika i da li kod današnjih devojčica postoji cilj sportski uspeh? Naravno, kod nekih postoji, da. Samo što se promenilo. Vreme se promenilo, deca su se promenila, naravno. Čini mi se da je sve nekako drugačije. I u razgovoru sa trenerima iz drugih sportova nekako je prisutno to da nema toliko strpljenja, da bi mladi mnogo više vole ako može što pre da se dođe do nekog uspeha sa malo manje rada. A za neki veliki i značajan uspeh i rezultat svi znamo da treba mnogo, mnogo rada i mnogo strpljenja. A mi da podsjetimo da je, zahvaljujući vama, zaista Jugoslavija tada bila na petom mestu i to na olimpijskim igrama u Los Angelesu 1984. godine. Dakle, ova zemlja pamti i uspehe u ritmičkoj gimnastici. To je samo jedan od vaših uspeha. Da, to je davno bilo. Mnogo bi bilo lepo da ponavljamo neke te uspehe iz prošlog veka. Ja kažem, ali jeste, tako je, zaista je to prošli vek. Evo, imali smo prvi put prošle godine u oktobru mesecu naša senjorska prvakinja Srbije Nikolina Leković je ušla u finalu vežbi loptom na jednom Grand Prix takmičenju, što je za nas značajan rezultat zaista. I pomeramo te neke rezultate na međunarodnoj sceni, približavamo se tu negde u polovini, prvoj polovini, što je zaista, kada se vratim nekoliko godina unazad, ajde možda i deceniju, kad smo bili na začelju za ritmičku gimnastiku, veoma značajno. Nije u odnosu na neke druge sportove, nije na nas koji smo navikli da uvek ako nisu neke medalje, ako nisu finala, da to nismo baš zadovoljni kao navijači. A sa koliko godina se devojčice počinju da se bave ritmičkom gimnastikom i koliko ih to dugo drži, odnosno koji je kritičan period kada ih treba zadržati? Pa počinju i sa 4 godine otprilike, to je neke donja granica, mada se provlače neke i malo mlađe, ali zavisi zaista od deteta. Mi uvek kažemo roditeljima kada dođu da probaju i da vide
da li će dete uspeti da isprati. Naravno, to je tada 45 minuta jedan trening. Tako da, mada uglavnom one koje dođu i ostanu, zaista im se dopadne, ali nikada ne treba siliti. Dete zaista treba pustiti, neko je možda sa 6 ili 7, možda i 8 godina upravo zreo i da isprati sve ono što jedan trening zahteva, bez obzira koliko je kroz igru, jer sport u svakom slučaju treba da bude igra, pa onda polako da se savladavaju neke stvari. I ono što raduje je da se i na svetskoj sceni pomerila ta granica i da se dobri rezultati postižu 22, 25 pa i do 30 godina su svetske ritmičarke. Kod nas jeste problem prelazak iz srednje škole na fakultet. Da. Nažalost, to je ta prelomna neka godina kada nemamo mogućnosti da im obezbedimo ono što im naravno obrazovanje i fakultet u budućnosti što će im obezbediti. Da. Šta treba uraditi na tom polju? Mnogi zaboravljaju da ste u završetku karijere radili kao novinarka na Studiju B i sve vreme ste uključeni i u afirmaciju i sporta, pa i svega ženskog sporta. Da. Pa znate šta, mislim da ono što se tiče ritmičke gimnastike, ja mislim da mogu da govorim i za druge sportove, ono što je važno, važna je infrastruktura, važni su uslovi gde se trenira. Mislim, to je naravno važno i za dečake i za devojčice, ali jako je važno da se obezbede dobri uslovi, da to bude jedna fina sala, topla sala, fine slačionice i tako dalje. Ipak smo u 21. veku i mislim da je to nešto što je primarno, što bi trebalo da se obezbedi. A kada govorimo o gimnastici, ja uvek kažem i ritmička i sportska gimnastika i već godinama ponavljamo da je Beograd jedan od retkih glavnih gradova u Evropi koji nema gimnastičku salu, a kad bi imali to, ja sam sigurna da bi imali i rezultate na svetskom nivou i to ne bi tako dugo čekali. Jer to je nešto što nam je neophodno, jer naši treninzi su dugi, nisu tako intenzivni kao u nekim drugim sportovima, ali su neminovno 3 do 4 sata je jedan trening. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Želim vam još mnogo uspeha i još jubileja puno da slavite. Hvala, pa da. I to je nešto što mi svi zajedno... Uvek se pojavljuju neka divna nova deca, neke talentovane devojčice i onda kada čovjek onako malo se umori i izgubi možda neku snagu, ta nova deca, te nove talentovane devojčice, ti njihovi osmisi uvek daju ponovo puno energije i naravno idemo dalje i nadamo se, ne gubimo nadu u još neke bolje sportske rezultate, jer ove druge rezultate stvarno mogu da kažem sa ponosom da smo i ostvarili i ostvarujemo kroz neku edukaciju i pedagoški rad svih trenera u klubu. Hvala najlepše. Hvala vam. Jelena Reljin-Tatić je bila naša gošća ovoga jutra.